A ja nisam verovao, gospode, hvala. Hajde, smiri se. Svetlana. Bolje glumca u Srbiji da ja... Svetlana, imali smo problem jutros. Gospoda su došli sa jednim prasetom i sa jednim jagnjetom. Još. Dobro, i onda se posle pola sata su se izgleda pojavili neki odmah koji su doneli još jedno prase da ne bi bilo problema da je malo. Znači sad je ovde... Da, a Beograđani su od juče, preključe ne prestaju da dolaze. Znači donose sve. Pogledajte, doneli su nam, mislim, jedno 50 kila minimum banana, 20 od jutra. Jeste zadovoljni, je vam drago to? Mnogo mi je drago, nego ja sam invalidna i ja prosto ne mogu da kuvam, ne mogu ništa, a ne mogu ni da nosim. I baš mi je i neprijatno što sam... Ne, da vas pitam, hoćete da poslužili? A poslužili su vas? Evo. Dobro. Izvolite, sedite malo tu. Sedite malo, 2 minuta. Ne, slobodno. Ja sam mislio da sam skopio da sad... Čekaj. Pored najvećeg glumca u... Slomila lakat slomila. Na ulici, da, kažete. Evo. Zar možda verujem? Što ti kad se družiš s nama? Zar je moguće? Jesi ti uzeo nju izjavu? Moguće? Ti uzeo izjavu? Ti si? Jesi ti uzeo cec izjavu? Nis. Ono. Hoćeš ti prvi? Ilja Tomović isto. Ili ja? Kako hoćeš? Da se ne prepličemo. Ne bojši. I meni još to stoji, ne znam što da... Bože, tako da je i ona. Ali ide lepo vreme, bit će dobro. Biće. Noćas me baš bolo. Zato što je zahladilo ovaj sederac. Jao, nisam spavala. I onda sam pokrila izbegala taj diplomenat. Nije dobro. Ali ajde, našli sam da u škola i odmah sam pokrila da i malo mi je ipak izluci. Evo, za sve koji se sad prate, uključujemo se iz kampa. Beograđani, šta da vam kažem, dođite ovde diva našeg glumišta Svetlana Ceca Bojković zajedno sa nama da podrži građane, narod Srbije, da sačuvamo Srbiju i za naredne generacije, da ne dozvolimo ovim malavim bahatim primitivcima da sve unište. Želimo da nastavimo da živimo u zemlji koja može da nas hrani, hranila nas je vekovima. Zahvaljujući toj zemlji smo uspeli da se izborimo protiv velikih sila koje su nas napadale. Mi smo uvek izgleda nekako se nalazimo na putu svih tih velikih sila od kada je sveta i veka i uvek su bile pred Srbijom razni izazovi i upravo zahvaljujući toj zemlji koja je mogla da nas othrani, smo uspeli da preživimo. Ovi alavi bahati primitivci su odlučili da ovu zemlju rasprodaju stranim kompanijama i eto. Ceco, kako vam se dopada torta koju su napravili, a? Vidite koliko je to truda. Ne damo jadra. Jer tako? Jer vidite te emocije koje to... Zar ne? Da, iz Jadra direktno gospođa je pravila. Kako, Bradići? Ajde, molim te, skiniti, molim te, gde ti ono nazad, pokaži. Čega? Nazad, jel imaš nazad, ko je na leđima da mu piše Bradići? Gde je majica ona Bradići, ko je od vas ima? Imao je jedan, je imao od vas tu neku majicu, znaš da mu piše, kad ste doneli prase, koji sam slikao? Ne znam. A idi, A što niste osjetili? Znaš zašto sam vidio neki od vas Bradići, slušaj me, slušaj me. Ne, ma sve okej. Ma okej. Nemojte, i doćemo napad. Ma opušteno. Da te pitam, je neki od vas imao neku majicu? Tako moja Marijana. Ja sam vidio i to na internetu da je gospođa bila u našem Jadru i da smo mi protiv rudnika i za zdravlje. Protiv nego šta? Evo je atmosfera u našem kampu, čisto da znate, tu sedimo zajedno sa svima. Jel hoćemo? Hoćemo. Mi smo ostali bez komšija, a sad ćemo da biramo komšije. Tako da... Evo, obraća vam se Marija. Novinari. Marija Petković je iz Nedeljica. Marija Petković je profesor srpskog jezika i književnosti. I eto, tu je sa nama da se bori za poljoprivredu, da sačuvamo Srbiju, da ne budemo kolonija u kojoj ćemo biti zatrovani.
Svedoci smo da građani u Bora su žrtvovani, 25% stanovnika Bora već danas ima kancer, zahvaljujući tim prljavim tehnologijama, a ovi alavi, bahati primitivci na vlasti prete da unište istočnu Srbiju, zapadnu Srbiju, centralnu Srbiju, planiraju da unište sve prljavim tehnologijama. 72 rudnika je predviđeno po ovoj maloj Srbiji. Znači da budemo izbušeni kao švajcarski sir prljavom tehnologijom, rudarenjem. I onda još neko uzme pa vam priča o zelenom rudarstvu. Tako je. Cirkus stvarno. Pokušavamo da Srbiju predstavimo u drugom svetlu, jer mi ovde zbilja znamo da proizvodimo neku hranu. Ja verujem kada neko i kod vas prijatelja koji ne živi ovde, ja znam moji prijatelji, na primjer, samo iz Slovenije, kad im ponudim mlad kajmak, oni ne veruju šta je. Mislim, oni neki znaju. I prvo kad dođu kod mene kažu, jel možeš da nabaviš mlad kajmak? Pa nego šta, pa da vam kažem, ja sam uvek pratila ove divne emisije Jovana Memedovića, razumete? I on čovek, evo, jednog je Irca vodio, ako ste gledali, bio je na serijal, gde je baš prošao i kroz Gornje Nedeljice i o tome govorio. Slušajte, i tako ga je vodio po kućama i gazdinstvima koja proizvode svoju hranu, tog Irca koji se potpuno čovek oduševio. Jer to što ima to kod nas, to je stvarno raritet. Retko. I mislim, mi od toga možemo takav brend da napravimo, razumete? Ne. Nego ćemo da se trujemo svi, da poumiremo i deca da poumiru i da ubiju. To je na kraju, čitaj, ubistvo. Ubistvo je to na kraju. Neke zemlje znaju, neke imaju nešto u nečem drugom. Evo ja, na primjer, gledam ove naše kolače domaćice što prave. Kad otišu, bio sam u Južnoj Americi. Prave i oni tamo kolače. Da. Ali to nije to. Oni imaju nešto drugo što je fenomenalno. Tako je. Ali ovi naši kolači, ja ne znam šta da vam kažem, to je potpuno van klasno. Znate kad neko naprave ovde domaćice, pa malo štruda sa makom, pa ovakva, pa onaka, pa neke ovde, izuzetno. Tako je. Pa beli sirevi, znate, pogledajte vi ove zemlje što imaju ne znam koliko sireva, božanstveni, Francuzi i sve, ali beli sirevi, oni prave uglavnom ove sireve koji mogu dugo da stoje i koji su fantastični. Jesu, kačkavalji, izuzetni poznat. Ali da bome, razni, ali i bri, i kamambert, i šta god hoćete. Ali beli, sveži sirevi, koji mi imamo čitav spektar, to nema. Jeste. Nemaju mladi kajmak. Da nemaju ni kajmaka uopšte. Kažu da su Srbi najgluplji jer jedini vade mast iz mleka. To je stara priča, da. Pa naravno sve pa Izvolite. Narod Jadra ima... Znate šta, primetio sam, pa pogledajte, parmezan, oni prodaju pakovanje od 40 grama. Narod Jadra. 40 grama. I od toga žive, od tog parmezana od 40 grama. Ja kad se sećam kad sam bio mali, jel se sećate onih fruktalovih sokova? Oni su fruktalovi sokovi. Mi smo proizvodili jagode, a oni su znali da fotografišu to i da stave na pakovanje i da ga naprave. Mi nismo imali nikakve šanse da prodajemo naš sok, jer mi nismo imali dizajn, nismo ni znali da prodamo. Fruktal kad je proizvodio. Možda spremimo. Pa naši domaći PKB, kad vi odete na prodavnici, one njihovo dizajn imaju fotografiju, znate kako je to izgleda? A na našem piše onom pakovanju jagoda. Ne možeš sada... Vidio sam sve onaj live sa Katijom. Bez pušenja, bez prasetine, bez... Kako vam izgleda sve ovo? Nego kako vi ste, gde ste vi danas, Zorane? U kom smislu? U politici ili niste? U kojoj stranci? Sada, u Novoj? U Novoj. Dobro. Kakav je vaš stav prema ovom rudniku litijuma? Ste se izglasili nekako, ili imate neki stav? Znači, bilo šta što se radi mora da prođe zakonsku i ekološku proveru. Sve. Dobro, da vas pitam ja nešto. Posebno tako velike stvari kao što je... Okej, pošto su se naši vrhunski stručnjaci, članovi Akademije, Srpske akademije nauka i umetnosti, profesori hemije izjasnili da je ovaj proces apsolutno nedopustiv, trovački, da li vi njih podržavate ili čekate neki drugi stav, neki drugi stručnjaka? Apsolutno, i to mora da se verifikuje kao kroz dokumenta državna, da se za bilo kakav takav projekat
u budućnosti prvo napravi najozbiljnija analiza u kojoj će učestvovati najveći eksperti u našoj državi. Mi već imamo stav eksperata koji kažu da to i rudnici ne mogu. Da se formalizuje kroz neku državnu instituciju. Hoću da vam kažem nešto. Ovi ljudi ne žele rudnike. Mislim da vi političari morate to da shvatite. Znači ne žele da se bave evo to što ste vi uzeli prasu. I tu ćemo da završimo priču. Znači ništa više ne. Ja nikakav problem sa tim. To je privatna zemlja i ona ne može da se... Želimo da ostavi da se bavimo. Niko ne može da vam otme. Osim u situaciji da ponudi takve uslove i ekološke, i zakonske, i finansijske. Možda u nekom trenutku. I finansijske koji su... U ovom trenutku ne postoje takve tehnologije. Vaša zemlja, vaša volja. Tako je. Tačka. Tako da želimo za sad, dok se to ne pojavi, da ostanemo ovako, da ne zatrujemo. Jer ova tehnologija koju Rio Tinto sada nudi je trovačka. Htio bih da vam kažem. Ih inače prate razne ružne priče. Utorak su izdali izveštaj. Utorak sada je izašao od Rio Tinta njihov izveštaj. U zadnjih 5 godina ta kompanija je optužena za 25 silovanja i to. To je istorija takva. Oni su pre samo 2 godine uništili istorijsko nasleđe aboriđina. Sve znam. Znate kolika je kazna za njih bila, za njihovog direktora? Nije dobio bonus. Zamislite nama da unište sada manastir i to, da izgaze i da ne dobiju. Ne možemo to da dozvolimo. Potpuno saglasan, preživeće Srbija i bez toga. Bez toga, tako je. A ako to baš nudi toliko velika sredstva... Kada bude bilo mogućnosti, kad smo sigurni da ne budemo mi eksperiment. Ajmo sad da... Tako, izvolite prijatno samo da poslužite se. Evo ga ova koščica. Da. Eto. Evo mi smo svi tu, pričamo malo, ovo su Beograđani sve doneli. Molim vas, nemojte više da donosite hranu, imamo previše hrane, ne možemo da pojedemo ovoliko hrane. Hvala svim Beograđanima koji su došli. Donesite ako možete kartonske kutije. I povedite komšije. Da, dovedite, stvarno nam trebaju kartonske kutije, ako imate iz neke prodavnice, ne možemo da bi mogli malo ove sve poklone koje smo dobili da sredimo, hoćemo da odnesemo ljudima koji nemaju, koji su ugroženi, koji stvarno ono nemaju. Znači, eto, samo to nam trebaju, kartonske kutije, ako neko nađe da možemo to malo bolje da sredimo. Tako da, evo i jagode. Bivši premijer spao na koske. To je najbolje mesto. I ja volim to najviše. Sve poštovanje Jadra, nemoj da učiš nišlju kako se dobro jede. Kako? Nemoj da učiš nišlju kako se dobro jede. Slažem se, ne sumnjam. Eto. Tako da... Juče sam pitao, treba da se donese malo teleće glave, malo juneće repovi, malo... Tako, neke stvari, goveđi jezici. A šta je iz vašeg kraja specijalitet? Šta ste vama ostalo kao iz mladosti, nešto što, bar nekih jela što su vaši roditelji? Kako, Kiš, dalje? Niš, da. Šta je vama ostalo što je vama roditelji? Znači, to su mućkalice, to su teleće glave, to su juneći repovi, to su brizle, krezle, to su sve one iznutrice koje se spreme na fenomenalan način. Moji su iz Sremske Mitrovice, moj pradeda, i tamo je drugačije, na primjer, meni su ostali su te što vi kažete, krvavica, džigernjača, švargla. Evo još jedna koska. Neko je ostavio kosku. Ali, na primjer, tamo su pravili onaj švapski sir i one sa suvim grožđem. Pa to je više za taj deo. Ničlije su drugačije, druga škola. Da, pa da. Ali se ne žale. Ali te mućkalice, to ja sam probao, to je fenomenalno. To se uradi na 100 načina. Na 100 načina. Ajmo sad ponovno da se ne slikam. Ajde. Polako, eto. Vidite kakva je atmosfera, u 14 časova kreće protestna šetnja, izvolite da vidite malo kako je ovde, polako se skupljamo, delić atmosfere, jednostavno, eto, to je to, tu smo, borimo se, nećemo odustati, čao svima, evo, pozdrav, polako se tu skupljamo, ko zna, evo smo ovde. Evo ga i Škoro, dobar dan. Evo tu, drago nam je što ste došli, mi prenosimo za Savski nasip, pa eto malo ako hoćete nešto, je vam drago što su se okupili ljudi i sve to? Naravno da mi je drago, ja mislim da bez okupljanja, pravih zahteva i upornosti nećemo moći ništa promeniti. Dobro, drago nam je tako, eto, hvala puno. Evo tu vidite tako,
bilo bi dobro da su ovde i ostali političari, ja bih volao da su ovde svi političari, sve političke opcije, lideri, volao bih da ovde vidim i Dobricu Veselinovića, volao bi ovde da vidim i Dragana Đilasa, voleli bi ovde da vidimo i Vuka Jeremića, voleli bi ovde da vidimo i Boška Obradovića, voleli bi da vidimo ovde i Lutovca i kako se zove, Saša Radulović i sve te opcije za koje kažu da su opozicione i koje kažu da se bore protiv rudnika Rio Tinta, odnosno prljavih tehnologija koje će trajno da zagade Srbiju. Mislim da je važno da budu ovde, nažalost njih ovde nema, ali eto, možda ću jednom trenutku shvatiti da bi trebali da budu uz narod, jer ta neka priča na televiziji, to mi smo za, ali nemamo vremena da budemo ovde, nekako, šta da vam kažem, mislim da nije dobro za sve to, ali kako god želite, eto, pozvani ste svi ovde da dođete, dobrodošli ste, lideri političkih opozicije, jer su lideri pozvani ovde i dobrodošli. Ja kažem, ja čekam, tako je, ja kažem, ja bih volao ovde da vidim sad i Dobricu Veselinovića i Dragana Đilasa i Lutovca i Boška Obradovića, volao bi da vidim i Vladetu Jankovića, volao bi da vidim sve one koji su rekli da su protiv. Tako je. I mi želimo da oni kažu jasno i da podrže građane koji su protiv prljavih tehnologija. Da se izjasne o tim prljavim tehnologijama. I da se izjasne, ne samo da se izjasne, nego da budu uz građane. Da ne bude samo mi smo se izjasnili i onda ćutimo. Nego da budu svaki put kad su tu građani, ukoliko žele da budu predstavnici ovog naroda. Da potpišu da neće otvarati rudnik ako dođu na vlast. Da, dođite, slobodno, evo pozvani ste. Kažu da stavljaju svoje programe partijske, znači to da se neće... Svi su pozvani, jel tako? Svi su dobrodošli. Eto, čuli ste, ovo su ljudi iz Nedeljica, iz ovih, pozvani ste. Znači, svi vi lideri političkih opcija koji se predstavljate za opoziciju, dođite, pozvani ste ovde. Voleli bismo da ste došli sami, ali eto, dođite, šta da vam kažem. Nemojte da se plašite, dođite među narod i eto vidjet ću. Evo Džajle Bo, ooo! Ostani, kreni sada. Vidjet ćemo, doći vjerovatno i Džajli Bo, dogovorit ćemo i sa njima neke priče. Tako da eto, doće sutra verovatno Dejan Bubnjar, pa ćemo malo da razgovaramo, da vidimo kako ćemo dalje mi u Beogradu, možda neke svirke, nešto, eto, to je to. Vidite kakva je atmosfera, u 14 časova, ko ne zna, odavde ćemo se spustiti, evo ovde se skupljamo, a onda idemo ovde dole, sad ću vam pokažem da ovde su šatori, tu se spava, odavde dolazimo, evo ovde, evo tu ćemo da se skupimo, ovde. Tako da ko je u mogućnosti, dođite, podelite, pošaljite prijateljima i eto, to je to. Prošetat ćemo se malo, neće se danas rešiti problemi, danas se tu malo družimo, upoznajemo, čekamo ovog predsednika ovde koji jede lignje, verovatno ovde, tu on jede ovde punjene lignje, a mi smo ovde, evo vidite koliko je to daleko, ovde smo mi, a ovde predsednik jede punjene lignje. To je otprilike ta destinacija, nije bio ovde, evo ovde, tako da evo je Ceca Bojković, lep je dan, ukoliko je Ceca mogla da dođe, možemo svi mi da dođemo. Može, zar ne, Beograđani moraju da dođu, ako ste vi došli, Ceca ju, znači, eto, vidite kako, pritom je povredila ruku i sve to, ali je stalo, osjeća tu neku ono, eto, šta da vam kažem. Mislim, tu su različite političke opcije, ima tu i levih, i desnih, i srednjih, evo ga i Kunja, veliki pozdrav, mural, tako da eto, svako da neki svoj doprinos, znači nije ovde jedna politička opcija da mislite da su ovde sad samo levi i desni, ima i svakakih, ali dođite, podržite, ono što je bitno je da podržimo ovaj narod koji se bori da sačuva sve ovo i to je to. Ništa, eto, šta da vam kažem, ne znam više šta, evo su polako dolaze i novinari, polako se skupljamo, pa eto, u 14 časova, možete malo ranije, i eto, vidimo se ovde. Hvala još jednom svima, veliki pozdravi za dijasporu, za ljude iz unutrašnje, koji više nisu u Srbiji, napustili se
veliki pozdrav za sve vas, hvala vam puno što pratite ovo, podržavate, borimo se i pobedit ćemo, eto, to je to. Šta da vam kažem? Eto, hvala još jednome svima.